Na Institutu za onkologiju od karcinoma dojke i jajnika leči se mnogo žena. Dobra vest u njihovoj situaciji jeste da je Republički fond za zdravstveno osiguranje obezbedio da neke od tih lekova koji se koriste za tu bolest budu besplatni. O kojoj grupi lekova je reč, šta sve spada u istu, to će da nam kaže Nastasija sa svojom sagovornicom. Dobro jutro, Nastasija. Dobro jutro. Dobro jutro, Filipe, tebi, dobro jutro, Marijani, kao i svim našim gledalcima. Dakle, posle mnogo godina pristigli su najinovativniji lekovi i u našu državu. Dakle, lista C je proširena. O kojim tačno lekovima se radi i koliko je lekova novih pristiglo u Srbiju, reći će nam Ivana Božović-Spasojević. Dobro jutro, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Danas imamo zaista lepe vesti da podelimo sa vašim gledaocima. Naime, Republički fond za zdravstveno osiguranje je odobrio 4 nova inovativna leka za lečenje karcinoma dojke i za lečenje karcinoma jajnika. Radi se o lekovima o kojima smo puno pričali u proteklom periodu, to su ciklibi, ribociklib i palbociklib. Oni se koriste za lečenje metastatskog hormon receptor pozitivnog karcinoma dojke i to u prvoj i drugoj liniji, tako da zaista indikacija široka i nadamo se da će veliki broj pacijenata zaista i dobiti ovaj lek. U prvoj liniji oni se kombinuju sa endokrinom terapijom i inhibitorima aromataze, u drugoj liniji takođe sa endokrinom terapijom fazlodeksom. To je po svim svetskim vodičima. Mi smo puno apelovali i zaista je Republički fond imao sluha za naše argumente da se ovi lekovi konačno dovedu na listu. To je zaista divna vest. Imamo još dva nova leka. Jedan je pertuzumab. To je lek koji je već na listi i koristi se za lečenje HER2 pozitivno. To su inače potipovi karcinoma dojke. Do sada smo ga koristili za lečenje metastatskog i lokalno odmaklo karcinoma dojke. Sada pomeramo malo prema prvoj liniji, tako da se daje u ranom karcinomu dojke kod visokorizičnih pacijentkinja. I zaista je to grupa pacijentkinja koje ćemo prvo potpuno izlečiti kako u ranoj, tako u metastatskoj bolesti. To je grupa pacijentkinja koje najbolje lečimo u Srbiji zato što su svi praktično inovativni lekovi za ovu podgrupu pacijentkinja prisutni kod nas na listi C. I četvrti lek koji je dostupan, on je dostupan za lečenje karcinoma jajnika. On je do sada bio na listi, to je PARP inhibitor, zove se olaparib i inače se davao, znači, kod relapsirajuće karcinoma jajnika, odnosno karcinoma jajnika koji se vratio. Sada ga opet pomeramo prema ranijem lečenju, u prvoj liniji, opet kod karcinoma jajnika, to je serozni, tako se zove podtip karcinoma, koji ima tu genomsku nestabilnost i kod onih pacijentkinja koje su postigle odličan odgovor na hemioterapiju na bazi platine. Tako da konačno imamo inovativne lekove koje zaista doprinose i boljem lečenju pacijentkinja i boljem kvalitetu života. Tri od ova leka su zapravo oralni lekovi, pacijentkinja dođe, uzima terapiju, ide kući i naravno ti naši nacionalni vodiči se pomeraju standardima svetskih vodiča, zbog čega smo mi jako srećeni. Naravno, ne znači da naš posao ovde završen, imamo još puno toga da radimo. Recimo, za trostruko negativni karcinom dojke, pacijentkinje u Srbiji se leče isključivo hemioterapijom i to je neki naš naredni zadatak da i njima dostavimo inovativnu terapiju. Doktorka, hvala vam najlepše što ste ovoga jutra govorili za prvu. Filipe, Marijana, na današnji dan iskoristit ćemo još jednu priliku da apelujemo svakako na sve naše gledaoce da je prevencija najbitnija, tako da preventivni pregledi će svakako najviše i najbolje uvek pomoći. Toliko od mene za ovo uključenje. Hvala, Nastasija. Hvala, Nastasija.